Да умом саку, бар да очу да јебем саку, бар да било што од тога желим. Не! Ти знаеш да те волим и знаеш колко те волим. Али ја све то побијам со оним што радим. Али ја не знам шта радим више. Ја не знам шта радим. Не знам. Не знам шта хочу. Јен дан хочу ово, други дан хочу оно. Јен дан ми се хочу да будем на диети, јен дан плаче, јен дан ми е супер, јен дан хочу кући, јен дан нечу кућу, хочу остадам овде да изгорам ово. Ја нисам свој, не знам шта радим. Поготово с тобом. Први пут у живу... Јес, ајде, ајде, ја. Небитно је то, него ти мјешан. Ја то да прихватим, да се склоним и да будем још већа пичка и да побегнем од свега и да сносим свој терет и да сносим све последице, а сам са собом да одем негде у четири зида и да будем сам са собом dok ne izađem na ova vrata i onda ću biti opet onaj nasajani anđelo, da li ću da idem po splavima da muvam ribi, ne. Pritom, ja da, volim izlaske, volim da ja ne izlazim svaki dan. Ja kad bi izlazio svaki dan, ja bih imao, ja ne bih bio ovdje. Imao bih vjerojatno 5.000 eura mesečno.